dan i dobrodošli na kanal Radi Sama, ideje za kreativce. Konačno je granulo sunce i kao što vidite, okružena sam cvećem, pajava i na sebi, imam sliku cveća, verovatno prizivam proleće podsvesno. Danas za vas jedan jako praktičan recept, recept koji će vam sigurno služiti ako volite ovako nešto. U pitanju su piroške. Ovo su brze piroške, samo umesite i odmah pržite. Znači, nema čekanja da testo naraste, veoma jednostavne i trebalo bi da svako može. Znači, ako rešite za doručak, recimo da napravite za čas posla, možete to da uradite. Također, ove piroške možete i da punite šunkom, možete da punite i pekmezom, ne znam šta ko voli. Ja ih neću puniti. Možda eventualno neko napuni, vidjet ću. Idemo sada u kuhinju da vam pokažem kako se prave ove super brze i veoma ukusne piroške. Kako biste napravili ove brze piroške, treba će vam svega nekoliko sastojaka. Treba će vam 300 g sira. Ja sam ovdje pripremila 400 g brašna, a mislim da će biti potrebno od 350 do 400. Vidjet ćemo tačno, u zavisnosti koliko su jaja. Znači, pripremite 400 g pa ćete vidjeti dok budete mesili, postepeno ćete dodavati i vidjet ćete koliko će vam trebati. Treba će vam pola ili jedna kašičica soli, u zavisnosti koliko je sir slan. Naravno, treba će 3 jajeta i jedna kesica praška za pecivo. To je sve. Umesimo, razvijemo i pržimo. Za početak ćemo da razbijemo jaja. Malo ćemo da izmutimo. Dodat ćemo zatim sir. Sir možete dodati koji volite. Ovo je neka vrsta fete, čini mi se. Izgnječit ćemo ovako. Kada smo dodali sir i jaja, dodajemo postepeno brašno. Dodat ću jedan deo brašna. Kao i jednu kesicu praška za pecivo. I ja ću dodati ovako, vrlo malo soli. Naravno, potrebno je da se ovo umesi. Nema nikakve tečnosti osim jaja. Znači, dodajemo i ostatak. I mesimo. Kao što rekao, pripremila sam 400 g brašna, a vidjet ću tačno koliko sam upotrebila i reći ću vam. To sve zavisi gore-dole koliko su jaja. Neka jaja su veća, neka su manja, neko brašno više upija, neko manje. Nikad ne može biti u gram tačno, ali eto, od prilike. Zato ja uvek kažem od do. Do sada sam dodala prilike 350 g brašna. Ono se još malo lepi. Ovo je ostatak brašna, ću ovako da pospem. Po radnoj površini da izručim i da ručno izmesim testo. Brašno naravno dodajete dokle god se testo lijepi. To. Ne lepi se više. Ovo ću da kreiram ovako neki kvadrat otprilike. Pravougaonik. Testo ću još malo da pospem ovako brašnom i da razvijem. Ne treba bude nešto pretjerano debelo, a ne treba da bude ni tanko. Evo ga, mislim da je ovo sasvim u redu. Ja ću ih ovako seći. Možete seći bilo koji oblik,
koju god želite, koja god vam se sviđa. Evo ovako. Ako želite da ih punite, dodajte ovdje jednostavno ovako fill i možete ih samo preklopiti i puniti. Ja ću ih praviti prazne, ali ću ih ipak ovako valjati da bi bile evo ovako, ovog oblika, jer se meni to trenutno tako dopada. A ih možete, ako vam nije bitan oblik, pržiti ovako, a možete ih i ovako, kao mekike što bi pravili, ovako znači probušili. Sve jedno je u principu. Kao što rekao, ja ću ih ovako praviti. I idu da se peku u vrelo ulje. Kada se ulje zagrelo, spuštamo testo, a temperaturu ćemo da malo smanjimo. Jer ne sme da bude ni prejaka, a ni previše blaga. Znači neka srednja temperatura će biti idealna. Pržite ih ravnomjerno sa obe strane nekoliko minuta dok ovako lepo ne porumene. Zato je bitno da temperatura bude malo manja. Možete ih pržiti u ulju ili u masti ili iskombinovati ulje i mast kao što sam ja u ovom slučaju. I naravno, kada vidite da su gotove, stavljate ih na tanjer koji ste obložili ubrusom, papirnim ili salvetom, kako bi se odcedio višak masnoće. Ja, vidite kako su one fine. Za čas posla, toliko se brzo prave. Sačekajte sada naravno da se malo ohlade. I evo, za čas posla, bukvalno za 15-20 minuta, mekike su na stolu. Kad bi mogla samo da vam prenesem kako mirišu, mirišu onako na sir. Evo, pogledajte. Vrlo malo ulja su upile, to je ono što mi se jako dopada, pored činjenice da se pripremaju za 10 minuta. Blago hrskavo, su one jako meke, fine, ukusne, osjeća se sir, tako da po meni nema potrebe čak i da se pune ničim, ali naravno ako ih budete punili bit će još ukusnije. Ja vas puno pozdravljam, ako vam se dopada ovaj video nemojte da zaboravite da kao znak podrške ostavite jedan like. I naravno pišite mi kada budete isprobali mekike, možete mi naravno kao i uvijek slike vaših jela koje ste pravili po mom receptu slati na Instagram. U opisu ovog videa ću vam ostaviti link do Instagrama, pa možete tu isto da me zapratite, ima svega i svačega zanimljivog. Ja vas puno pozdravljam, želim vam lijep dan i uživajte u ovom suncu koje nam je granulo. Vidimo se neki drugi put u nekom novom videu. Ćao!